gospodice, sa nas možete da budete bezbedni i negdje tamo na žensko dovenje. Jer uvijek, na primjer, on je čovek dugo neodenje svoje istina, ali uvijek je malo posebno možete da se raspitate malo za mene, prirodno vranje. Pitajte svaku ženu, da li je tikneš špit, možda tako eto negde zaripio, siluo, nego je tero na te dude radi. Ja sam se ako čovek napišan, ali ovdje kažem da čovek nikad ne zna šta može ga svađi u životu. Tako je to kažem. Znaš, ideš na žensko da ne? Pa sad kad sam se remontirao sam ušao. Ajde bre, ajde. Vidim, kako je ušao. Se mene napadaju što se ne slače. Samo da ja proverim da nisu. Ako ste sa nekonvencionalnom provodom zdrave su. Upaljač, nažalost, nema. Oduzeli su me, zamislite, da ih ne popravim slučajno ovdje. Alo bre, ajde idemo. Što me prepusti da se razmontiram, sad sve moram ponovo da radim. Kreni pa se tamo montiraj. Da su da nešto što upaljač. Nema,